Danas ću vam pričati jednu istinitu priču, koja je strašno interesantna. Nije strašna, nego je interesantna. Kreće vrlo čudno i uopšte se ne bi setili ovakvog početka priče. Naš junak je pas. Mali, kovrđavi, beli pas, bele boje. Da, mali je i kovrđavi, baš ovaj, koji je bio strašno duhovit. Da, duhovit. Pitate se kako pas može biti duhovit? Pa lepo. Kad god bi pored njegove ograde prošao, nije bitno ko, veliki ili mali, ovakvi ili onakvi, on bi zalajao. I sad se pitate opet, šta je tu duhovito kad pas laje? Kao i svi ostali psi, lepo se pitate. A ja ću vam reći pa ovako. Pa vama koji sada slušate ili čitate ovu priču, ništa vam ne znači. Ali ljudi koji su prolazili pored njegove ograde, bilo im je sve jasno. Oni bi uvek zastali kraj ograde i slušali njegovo lajavo dobacivanje. Ono bi izgledalo baš ovako. Ej ti, ne vidim ti lice. Mislim, pohodu, da si ti žensko. Eto, prolaznik bi zastao, nasmejao bi se i nastavio dalje. Naravno, okrenuo bi se da pogleda u dvorište, ali u dvorištu je bio samo jedan beli kovrđavi pas. Zbunjen bi nastavio dalje. Kuda je krenuo? Ali osvrćući se, jer nije verovao da to može pas da uradi. Svakom prvom prolazniku koji bi naišao na ogradu po prvi put bilo je čudno, jer bi to zvučalo kao da neki čovjek sedi iza ograde, dobacuje uz imitiranje psa. Ni na kraj pameti ne bi palo da to radi mali beli kovrđavi pas. Dešavalo bi se da kraj ograde ne prođe niko satima. On bi imao svoju zanimaciju, pa pas, mali, beli, kovrđavi. Ukoliko bi bilo sunca, sunčao bi se on. I uživao bi u sunčanim zracima satima. Ali prekinuo bih on i tu uživanciju da čuje da se neko približava ogradi. Jednom je bila slična situacija. Sedi mali, beli, kovrđavi pas, baš ovaj, i uživa u suncu. Kad mu se uši njegovi detektori blago načuljiše. Neko dolazi. Već bi on u svojej glavi napravio neku duhovitu šalu. Nije bitno ko prolazi, samo da je kulturno i duhovito. Nikog da vređamo. Međutim, to nije bio samo ljudsko biće. Po koracima, rekao bi da pored dve noge ima još jedna, dve, tri, četiri. To je isto kao ja. Moguće da je to pas. Odustao od ideje da mu se obrati duhovito, već je mudro čutao. I kad se pas približio ogradi i mali kovrđavi pas se približio baš tom delu ograde, osjetio da ga neko praska. Fuj, fuj, reče mali beli kovrđavi pas i ljutito uzvrati lavežom. Fuj, zar baš znate ovdje da obeležavaš svoju teritoriju? Mani se moje ograde i mani se moje glave. Idi pa se svom gazdi obeleži na sred noge. Nije prošlo par sekundi kad vlasnik psa ucjako. Zašto to radiš, Laki, po meni? Šta ti je, bre, Laki, nemoj po cipelama. Oglasi se mali beli kovrđavi pas. Pa bolje na tvojim cipelama nego na mojoj divnoj zelenoj ogradici. Fuj, fajsa. Bunjeni čovek
promašenih cipela, reče: oprostite, gospodine, ja vas ne vidim, misleći da je preko puta ograde neki čovek. Nije pas namerno hteo da obeleži vašu ogradu. Uzeo svog psa u ruke i nastavio dalje brzim hodom. Osvrćući se ka dvorištu, pošto je samo sa bočne strane mogao vidjeti jedan deo dvorišta, gde je bio mali beli kovrčevi pas. Još brzim hodom je nastavio kad je video da pas svojim lajavim glasom govori: Daleko vam lepa kuća, vas, vas. čovek se zbunio i nastavio trčećim korakom. Komšiluk ga je uglavnom obožavao. Nekad kad im je bilo dosadno, približili bi se ogradi, a mali beli kovrčevi bi dopucivao ceo dan. Tako su penzioneri, kao i ja, kratili svoje vreme. Uz čašiću razgovora sa malim belim kovrčevim psom. Jednom se desilo da komšiji pobrkao bračne lončiće. Izjavio je da mu je ženu pokupio neki neznanac i odvesao u nepoznatom pravcu. Naravno da to nije bilo tačno, ali se i komšija danima ljutio. Zato mali beli kovrčevi pas danima nije dobio apanažu od komšije. Više koskica, a i kolača nije bilo. Dok mu se pas, naravno, nije izvinuo. Pa kako će nego duhovito da mu se izvini? Izvini, komšija. Hej, komšo, izvini. Ti si, komšija, kriv što sam ja tako dobar. Tako danima, dok jednoga dana nije rešio da promeni komšiluk. Dosadilo mu je sve. Otvorio je kapiju i otišao mali beli kovrčavi pas. Priče o njemu se i dan danas prepričavaju. Ova priča posvećena je jednom stvarnom malom belom kovrčavom psu pod nazivom